desila se katastrofa. Nije pustio poruku za dobro jutro. Još gore. Za laku noć. Stao mi je auto. Kako to? Ne znam. Čekaj, kako ne znaš, jesi ga udarila? Pa, šta je bilo, si pokupila neki saobraćajni znak? Pa Tedi, to je, ja kažem odavno da ti nisi za vožnju. Ma samo je stao. Dobro, gde ti je sad auto? Pa tamo gde je stao. Pa ženska glavo, zovi šlep službu. Ti nemaš ni dinara, a? Uzela sam keš kredit da kupim cipele. Vidi kakve si. Oj, čoko moje. Pa verovatno su baš onako udobne za pešaženje, jel da? Čekaj, a kako ti uzimaš kredit kad si nezaposlena? Zamolila sam moju Mariju. Mislila mi trebaju pare za školarinu. Da pitaš da uzmeš malo ranije platu? Ti nisi normalna. Ma pitaj, šta te košta? Vidi se da nemaš ni dan radnog staža. Ali zato imam auto koji mi je stao na sred ulice. Neka budala je ostavila auto u suprotnoj traci. Nisam ostavila, nego mi se pokvario. Pokvario se, poskočio u suprotan pravac. Vozila sam levom stranom. Što je suprotna strana. Jao. I gde si onako zveknula desnu stranu? Desnu? Nisi primetila ti fali retrovizor i pola vrata? Ja, Težano, ti si udarila nekoga. Jo, nisam, majk mi, to je bilo ranije. Ili ima kamera ispred ovde? Dobro, ajde da gledamo ovo sve malo sa vedrije strane. Oduzet će ti dozvolu i oslobodit ćeš muka sve ove normalne vozače. Mogla si da ubiješ nekog? Mogla sam, Gorana, ali nisam. Da mi je toliko sreće na jedan dan. I seci vozačku odmah. Pa ja u stvari imam sreće. A gdje ti svaki put daješ te neke glupe ideje majke ti? Rekla sam mi da iseče vozačku, pa to je najpametnije što može da uradi. Koji je danas datum? Zašto? Zato što je moj srećan dan, moram do kraja da ga iskoristim. Kako se zove ona igrica, ono... Lucky Super 6. Da, daj Ti papir. udarila glavom u nešto? Sve je vezano za auto. Znači, 14. Oktobar, registracija mi je 3.11. Znači, 14, 10, 3, 11... Jel ono tvoj auto ispred što ga kupi Pauk? Ja, moram da ih zaustavim. Koji broj je? 5. Minja, piši broje. Ona ima potres mozga. Šta se desilo? Pa ništa, te ima mali nervni slom. Daj, sad moramo da budemo pažljive. Fali mi još jedan broj. Nas je 4. Znači, 5, 4, dajte pare. Ja ne dam. Ja ću da dam pare, ali što? Lucky Super 6. Promenit će mi život. Pa ti ćeš u svakom životu biti nenormalna. Smaračice. Kad počne izlačenje? Evo sad će. Super, ajde. Oj, sunce ti poljubim. Pao tiket. Ma kakav tiket. Ovo je loša dojava bila. Tuđa žena mi došla glave. Izvini, šmeker. To je neki lik iz grada. Ja ne mogu da mu objasnim. Da je njegova žena meni sama ušla u stan. Sama ušla u krevet, razumeš? Šta sam ja znao? Ja sam spavao. A odakle je ključ? Kako? Dobro, ajde, prestani se žališ, ništa ti ne fali, ajde. Znaš kako mi je slupao auto? Nemam cijelu levu stranu. Onako muški, tamo gde najviše boli. A izvini, a gde ti je auto? Ma tu ispred. Danas mi je najsrećniji dan. Danas mi je najgori dan. Zezaš? Neko mu je razvalio celu levu stranu od automobila ispred. A da probaš Lucky Super 6?